Rodan Kosjeriću u spektakularan doček u prepunoj sportskoj dvorani, svetskom i evropskom odbojkaškom liberu, Suzani Ćebić, organizovali su opština, sugrađani i svi oni čije ime u sportu Kosjerića nešto znači. Među prisutnima je bio i prvi trener Suzane Ćebić i evo priče sa početka njene karijere. Ja sam sa njom radio na tehničaru, da bude tehničar, međutim, kasnije, kad se pojavio libero, u pravilama igre da se može. Ja sam počeo da igram sa njom i igrali smo sve dotle dok nije došlo do prvenstva škole međuregionalno. Koje sam organizovao ovde, tad je ona odbila da igrate libera. Jer kaže, ja neću da igram tu. Nema da se istakne, da smečuje, da ide u blok, da ovo, da ovo. Ja kažem, onda idu kuć. Nemoj dolazi. Ona se naljutila, digla nosić, naprčila i tako je završio taj poslednji razgovor. Međutim, pošto ja dolazim prvi, zato što sam organizator, da bi ovde sve sredio, dva sata prije svih, ona je došla sa tomom, sa opremom. Što si ti tako rano došla, tako sam je pitao. Kaže, nastavnicu, ja sam rešila da igram libera. Od tada je to prošlo. Kako je bilo gledati te, pre svega, finalne utakmice u Domu Ćebića? Pa, ja sam bila u Beogradu, celo vreme s njom, išla na svaku utakmicu, tako da sam se pripremala za finale. Ne znam, bilo mi je polufinale, teško, ali finale je već bilo strašno napeto, neizvesno. Ali kad je već završeno da je pobedo, mislim, ono je ludilo bilo u hali, jednostavno. I onda vidim ono kao najbolje libero i ostalo, mislim, stvarno fenomenalno. Bitno je bilo da nije bilo povreda, to je najvažnije bilo. Ali ipak, ja sam to preživjela na svjetskom prvenstvu, znači navikla sam na to sve, na dešavanje i uspone, padove, tako da mi nije to bilo strašno. Iako gube, ne sam ne znam koliko razlike, ono, vrate se igru. Kada mi je bilo najteže? Finale. Jer znala sam, jer bar mi je Suza pričala, su Nemice dosta jake, da su jake u polju i to. I jeste, u suštini jeste bilo najjače. I sada, kada je u Suzininoj karijeri zlatna medalja sa evropskog prvenstva realnost, utiske je vrlo teško sumirati. Mislim da tek sad postajem svesna da smo napravili jako veliku stvar, što generalno za naš tim, naravno i za našu zemlju. Prva utakmica je bila puna preokreta, zaista, i mislim da je prava utakmica što se tiče finala. Pokazali smo da smo ravnopravni i zaista su nijanse odlučile. Čini mi se da smo mi imali veće srce i veću želju i naravno ogromnu podršku sa tribina i to nam je bio motiv više i naravno slavile smo. Šta je potrebno prosto da ima jedna igračica da u zadnjem setu vodstva Nemica sa 6-0 da ne odustanete i da se ne predate? Srce, definitivno. Zaista sve smo imale jaku želju da osvojimo tu zlatu medalju. Videli smo da nismo baš u zavidnoj situaciji, ali isto tako znali smo da možemo da preokrenemo, jer smo to činile dosta puta tokom cele reprezentativne sezone ove godine i protiv mnogo jačih, da kažem, ekipa. Videli smo neku svoju šansu, ako ih pritisnemo, znali smo da možemo da dođemo do nekog preokreta, tako smo i uradile i mislim da smo zasluženo osvojile ovu titulu. Onaj osjećaj biti na terenu pred 8000 ljudi koji, recimo, dok intoniranje himne, dok svi pevaju himnu i kad vidite zastavu na tribinama, stvarno fenomenalan osjećaj i jednostavno to utiče dosta na nas sportisti i normalno je da ćemo da damo više od 100% da obradujemo pre svega nas i naravno te ljude koji su došli tu zbog nas. A sad, naravno, posle toga slede ovako neki prijemi, povratak kući, povratak u realnost pre svega. Zaista imponut kada, da kažem, ljudi prepoznaju na ulici i čestitaju. Mislim da je na neki način to naša zasluga što smo uopšte obradovali naš narod i zaista veliko priznanje za sve nas. Hoćeš prosto da prokomentaš
komentarišeš tu polemiku koja se dešava zadnjih dana? Jesi ti Užičanka ili... Ne, ja sam iz Kosjerice. Svojataju te svi. Da, vidim. Ne, ja sam iz Kosjerice, to mislim da svi znaju. U Užicu sam provela 6 godina, pa pretpostavljam da zbog toga oni smatraju da sam njihova. Provela sam 6 godina u Jedinstvu, pa na neki način i ja sam Užičanka, ali ja sam iz Kosjerice, ovo je moj rodni grad i ja se jako ponosim tim. Dobro, pred vama je veliki zadatak, pre svega svetski kup, tu vas očekuje, verovatno i nadamo se, plasman za olimpijske igre. Prosto će biti teško, s obzirom na sav prethodni period koji ste imali. Pa mi smo imali zaista napornu sezonu, ali baš onako. Imali smo 3 takmičenja, Evroliga je nešto slabija u odnosu na evropsko prvenstvo i taj Grand Prix, ali u sva 3 takmičenja mi smo imali jedan nivo koji smo držali, nismo pravili previše oscilacija i mislim da smo jako kvalitetna ekipa, pre svega zrela igrački. Sazrele smo u odnosu na ranije godine. Iskreno mislim da imamo snage da nastavimo u tom ritmu, jer svesni smo da ako se kvalifikujemo sada na olimpijske igre, da ćemo imati više vremena da se odmorimo sledeće godine i da se na miru pripremimo za olimpijske igre. Ako se desi nekim slučajem da ne izborimo vizu, bože moj, ima još vremena do olimpijskih igara, ima još turnira i sigurna sam da ova ekipa može da se izbori za vizu i definitivno zaslužuje. I dobro, još samo jednu priču da prokomentariš. Čuli smo od svog prvog trenera da nisi htjela da igraš na poziciji libera, da je to bilo korak do napuštanja odbojke, bar tako on kaže. Pa tako nekako. Tad se prvi put pojavila pozicija libera i kada je on meni rekao o čemu se radi i kako bi to trebalo da izgleda, ja sam iz nekog razloga bila ljuta, napustila sam trening, nisam želela uopšte da budem deo ekipe i da budem deo cele te priče, ali pošto se glava ohladila, pa sam shvatila da bih ja možda i mogla da odradim to kako treba, sledeći dan sam došla, pričala sa trenerom i tako se je počelo. Dakle, vrlo je bitno i za vrhunske sportiste da budu u hladne glave, to je? Pa mislim da da, definitivno, jer glava je čudo u svakom slučaju, generalno i u životu, sa jakom glavom može sve da se postigne. Već ovog vikenda Suzanu očekuju i nove klubske obaveze, i to upravo u Nemačkoj, koja je poražena od Srbije u finalu evropskog prvenstva. Pred početak utakmice dobijala sam poruke od ljudi iz kluba i prijatelja kluba, da kažem, svi su bili ubeđeni da će Nemačka da slavi, ali na neki način sam ih rastužila, ali sigurno da će im biti drago jer u svojoj ekipi imaju osvajače zlatne medalje u svakom slučaju. Na kraju Suzana je obradovala i najmlađe osnovce iz Kosjerića poklonima koje im je u ime opštine Kosjerić lično uručila.